Na površini od 2,5 hektara i nešto u zakupu Sava Kovačević iz Golubinaca gaji lubenice. Imamo ovo po tunelima koje bi trebalo dođu ranije. Onda jedan deo koji je rasađivan bez tunela i jedan deo koji je sejanac. Tako zbog prispevanja i nekog kontinuiteta u snabdevanju kupaca. Streč folija koja je štitila mladu biljku od hladnoće biće skinuta narednih dana, time će se postići bolje zametanje plodova, dok je u toku još jedna značajna agrotehnička mera. Trenutno je da sređivanje, okupavanje i kako bi rekao higijena parcele, da se to prođe i da posle nema ulaze. Je li naporno? Ne, za mene ne. Jeste poranili? Od 6 sati na njivi kopamo. Dokle bude moglo, kad je vruće idemo kući i tako. Gajanje lubenica je skupa investicija, zahteva stalnu prisutnost na njivi jer sa promjenom klime javljaju se nove bolesti. Na sreću, za sada je sve pod kontrolom u očekivanju prvog dinara od lubenica. Kad bi bilo 20 dinara, prema meni to bi bilo ok, kako bi rekao, bila bi neka skromna zarada. Ako bi postigao pomenutu cenu, Sava Kovačević bi pokrio troškove proizvodnje, a do augusta i nešto zaradio. Još veća zarada bi bila kada bi se lubenice izvozile kao nekada u Rumuniju i Slovačku. Za sada lubeničari iz Golubinaca računaju na domaće tržište, o izvozu i ne razmišljaju. Ono što priželjkuju jeste lepo vreme, sunčano, bez vremenskih nepogoda.